Kompanija Moji brendovi je inače poznata kao velika društveno odgovorna kompanija koja u svom sastavu ima Bambi, Knjaz, Imlek, Knjaz Miloš koji je večerašnji dobitnik velike nagrade na koju smo mi ponosni. Nagrada je konačno otišla, ja mogu kažem, u prave ruke posle tolikih godina gde smo mi se borili, jeli, da naša deca u osnovnim školama konačno da im se vrati fizičko vaspitanje u obliku kako smo nekada i mi imali. I uspeli smo sada uz podršku Ministarstva prosvete i tehnološkog razvoja da to isprovedemo. Tako da će 1206 škola u Srbiji od 1. do 4. razreda imati svakodnevno 15-minutno vežbanje uz redovan čas fizičkog vaspitanja. Jako smo ponosni na to, to je zaživelo, nema otpora i to nas čini jako srećni. Pa da vam kažem, mi ne posustajemo. Znači, Imlek je jako odgovoran u smislu, najviše je posvećen deci. Bambi se bavi već nekim srednjoškolcima. Prisutni smo uvek tu negde kad nas i država pozove, kad se desi, ne daj Bože, nešto. Ali zaista nećemo sedeti skrštenih ruku. I mislim da je ovo idealan način da pozovemo i druge kompanije da prepoznaju potrebu. Jer nije sve tako loše. Ovakvim primerima pokazujemo da se ipak nešto dešava, nešto pomera u ovoj zemlji, da nema mesta samo za neke govore mržnje i da mislimo da se apsolutno ništa lepo ne dešava u našem okruženju. Hvala.